Predloženim izmenama krivičnog zakonika pooštreno je kažnjavanje i krivičnog dela nasilja u porodici. To je izmena koja je, ja mislim, nepotrebna. Prvo iz razloga što se to krivično delo relativno lako otkriva i često procesuira. I onako je već zaprećena kazna dovoljna. A problem je u tome što postoje u praksi velike zloupotrebe. Više puta sam se sretao s očiglednim zloupotrebama od strane oštećenih u postupku. To krivično delo je jako zgodno za međusobno potkusurivanje partnera, bračnih drugova itd., emotivnih partnera, za osvetu nekog od njih i vrlo lako može pravosudni mehanizam da se zloupotrebi od strane žrtve. Naravno, nasilje u porodici je izuzetno ozbiljan problem, društveno svakako neprihvatljivo ponašanje, međutim, bojim se da u praksi postoji veliki broj slučajeva gde je reč o zloupotrebi, a ne zaista o situaciji gde stvarno treba država da stane na stranu žrtve, odnosno oštećenog. Tako da pooštravanje kaznene politike kod tog krivičnog dela može da dovede do suprotnih efekata. I inače je naše krivično zakonodavstvo, rekao bih, dosta kruto. Često su sudijama i suviše čvrsto vezane ruke, tako da ne mogu u postupku da donesu odluku koja bi bila istovremeno i zakonita i pravična. Što dovodi do toga da se, recimo, u nekim slučajevima potpuno bespotrebno lica sankcionišu, iako s aspekta svrhe kažnjavanja za to nema nikakve potrebe. To je generalno problem, rekao bih, s našim zakonodavstvom krivičnim. I možda bi izmene trebale u tom pravcu da idu.